Nije onako kako je očekivala. Dalila Dragović bila je gošća voditelja Milana Miloševića sinoć u emisiji Narod pita. Sa njom je trebalo da gosti Filip Car, međutim on se nije pojavio. Nakon što je odgledala retrospektivu svoje preljube i odnosa sa carem, kao i zbog toga što nije bio tu da je pruži podršku, Dalila je odlučila da raskine vezu sa njim uživo u emisiji. Car se nalazi u jednom selu i odmah je krenuo za Šimanovce, ali mu je pristup bio zabranjen. Za vreme reklama Dalila je preslušala glasovne poruke od njega, onda je pred kamerama otkrila sve što je leži na duši. Zvao me je posle te izjave i rekao da to nije trebalo tako da se desi, jednostavno ja pričam u momentima šta osjećam. Da sam neko ko se bavi kalkulacijama, verovatno ne bih imala ove postupke koje sam imala i zbog kojih se stidim i sramim. Večeras je trebalo da bude sa mnom, on je izabrao da ode u etno selo. Kad me je pukla realnost svih ovih snimaka, odlučila sam da kažem kako jeste, priznala je Dalila. Naprasno je odlučila da dođe u Šimanovce, ode u emisiju da priča šta je trebalo da priča, međutim ne može da upada u emisiju tek tako. Trebalo je zajedno da dođemo ovde, zajedno da prebrodimo sve, odlučio je da ode drugim putem. A odjednom je mogao da dođe kad je čuo šta ja pričam, sad mu odjednom nije bilo loše. Nema više šta da se priča, otpratili smo se sa Instagrama i to je to, dodala je Dragojevićka. Ja sam u zadruzi pomišljala na ovo, od toga sam najviše strahovala da neće biti uz mene u momentima kada mi je najteže. Izašli smo zajedno odavde, sačekao me, ja sam odlučila da tu noć provedem sa Marijanom, da se čujem sa roditeljima, on sa svojim. Sutradan smo se našli na finalnoj žurki i bili smo zajedno sve do odlaska u ovu emisiju. Nismo imali nikakav pritisak, sem komentara na društvenim mrežama. On je pregledao sve klipove do ranih jutarnjih sati i nije ni spavao uopšte. Večeras se trebalo da se pojavi da se suočimo sa realnošću jer neki klipovi se ne puste u zadruzi, baš da bi se pustili ovde. Ja mislim da je to razlog njegovog nedolaska suočavanje. On je bio sa mnom, ostao da spava i ja sam izašla da završavam obaveze, došla sam u 7:30 nazad, probudila ga da se spremimo, on je skočio i rekao da mu ne pada na pamet, nastavila je Dalila. Ja sam bila uzrujena ceo dan, dosta sam kažnjena honorarima, kad sam otišla u banku, doživjela sam šok. Opet sam izgurala taj dan, otišla kod frizera, obukla se, došla emisiju bez obzira na sve, njega ne interesuje ništa, dodala je Dragojevićka.